Za početak da se povežemo malo sa Njujorkom. Na vezi nam je Dejan Jelača. Dejane, dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima i svim gostima danas koje ste nabrali. Ono što jeste ovde je, ovde onako mnogo stvari se izdešavalo u toku vikenda i zaista onako mnogo tema sigurno. Ne samo predsjednički izbori koji nas očekuju, nego i ono što jeste aktuelno u ovom trenutku, upravo situacija na Bliskom istoku. Dakle, ono što smo videli juče u toku dana, to je da je zasedao Savez za bezbednost ovde gde je prisustvovao i predsednik Amerike Biden i potpredsednica Kamala Harris takođe. I ono što jeste, iza zatvorenih vrata je bio taj sastanak i ono što jeste da ova administracija pomno prati dešavanje na Bliskom istoku i čini mi se opravdana onako zabrinutost za tu eskalaciju sukoba koja u ovom trenutku nikome ne ide na ruku, a čini mi se najviše aktualne administracije iz razloga što su ovde predsjednički izbori. Dakle, i tekako im ne ide na ruku da se to proširi i čini mi se svim silama, tom diplomatskom ofanzivom poslednjih dana pokušavaju sa obe strane da spuste te tenzije, vidjet ćemo da li će uspeti u tome, ali ovde nekako iza zatvorenih vrata i čini mi se onako mediji i govore o tome, a to je da se svakog trenutka očekuje taj napad Irana na Izrael. Vidjet ćemo naravno u kom će to pravcu ići i kako će se to odvijati. Ono što smo čuli dakle juče, a to je da Amerika podržava Izrael, da će pomoći u odbrani i tako dalje. Ne zaboravite, izraelski premijer je bio u poseti Sjedinjenim Američkim Državama. On se sastao i sa Bajdenom i sa Trumpom. Govorio je u Senatu takođe. Videli ste kako je dočekan, čini mi se, ovde i od strane demokrati i od strane republikanske stranke u Senatu ovacijama. I ono što smo čuli iz sastanka sa Trumpom, gde je Trump obećao ako dođe i vrati se na čelo Sjedinjenih Američkih Država, da će svim silama pomoći Izrael, čak je i bodrio premijera Izraela da nastavi u toj borbi protiv terorizma. Ne zaboravite, Trump je označio Iran kao najveću pretnju Sjedinjenim Američkim Državama. Onaj prvi napad Irana na Izrael je i tekako osudio i tražio od aktualne administracije da mora da se obračuna sa Iranom i mora da je stane na put. To je i obećao izraelskom premijeru na tom sastanku. I ono što jeste sigurno, da i demokrati i republikanci u ovom trenutku podržavaju svim silama Izraela. Dakle, vidjet ćemo naravno u kom će to pravcu ići, a opet kažem, ni jednoj strani ovde, čini mi se, nije u interesu da u ovom trenutku dođe do eskalacije sukoba, ali eto, realnost je i tekako drugačija i mračnija i vidjet ćemo ono što se sinoć i juče dogodilo, a to je taj napad na američku bazu u Iraku. To su američke vlasti ovde osudile i zatražila istragu. Tada je povređeno 5 članova posade, odnosno 5 ljudi koji su se zatekli u tom trenutku na tom mestu. Dakle, vidjet ćemo naravno i kakva će reakcija biti Sjedinjenih Američkih Država na ovaj događaj. Dakle, u pitanju su sati. Dakle, razvoj situacije ni malo nije naivan, ni malo nije onako da se neke tenzije osete, da se spuste te tenzije o kojima čini mi se i aktualna administracija ovde pokušava, čini mi se, svim silama da doprinese, ali vidjet ćemo naravno kako će se to odvijati i dalje. Dakle, danas je ključan dan i večeras takođe, vidjet ćemo kako će to izgledati. Ono što čini mi se svi strepimo i ceo svet, ne samo Sjedinjene Američke Države, a to je da zaista ne dođe do velike eskalacije koja nikome neće doneti dobro, to je sigurno.
Vašington se oglasio povodom ubistva dvojice visoko pozicioniranih ljudi Hezbolaha i Hamasa, a u trenucima dok traje sukob u Gazi moglo bi da uvede Bliski istok u još širi sukob i potpuno obustavi pregovore o oslobađanju izraelskih talaca, smatraju stručnjaci za bezbednost i diplomatiju, prenosi Glas Amerike. Šta vi mislite o ovome? Pa, dobro, jedino što se plašim da zaista ne dođe do neke veće eskalacije, to bi onda zaustavio i ceo taj proces oslobađanja talaca i tako dalje. Vidjet ćemo, naravno, opet kažem, sve je toliko neizvestno i toliko je sve bukvalno iz minute u minut da gotovo neke stvari ne možete ni da predvidite, a ne možete ni da onako precizirate zaista u kom će to pravcu ići. Ono što čini mi se ovdje i visoki funkcioneri upravo govore, dakle, iz oba tabora, to je da ipak, bez obzira na ovu diplomatsku ofanzivu Sjedinjenih Američkih Država, da preko posrednika utiču i na Iran i na Hezbolah i tako dalje, vidjet ćemo da će to uroditi plodom. Ono što jeste gotovo sigurno, a to je i Trump juče na njegovom predizbornom mitingu rekao da svakog trenutka očekuje taj napad Irana na Izrael, nažalost. Da, opet kažem, sve zavisi i ta priča i u kom će pravcu uopšte taj sukob ići ako dođe do ove eskalacije, ako Iran i Hezbolah napadnu Izrael, vidjet ćemo naravno u kom će to pravcu ići. Nažalost, mislim da usijane glave su u ovom trenutku na obe strane i mislim da ne znam šta može i šta treba da se dogodi, da se te tenzije spuste i da se nekako vrati nekakvom dijalogu. Da li je to moguće ili ne, vidjet ćemo. U toku su kampanje za predsjedničke izbore u Americi, tako da se administracija oba kandidata na predsjedničkim izborima bavi i time, ali se također i administracija trenutnog aktualnog predsjednika Sjedinjenih Američkih Država bavi i ovom problematikom. Na početku si pomenuo kakav je stav američke vlade, ali da li tu postoji nešto novo što bi moglo da se naznači kao potencijalno rešenje, osim onih pretpostavki da ukoliko pobedi kandidat Donald Trump, da će se sva ta neka ratna žarišta ugasiti? Pa ja retko ko veruje u tu priču Donalda Trumpa da će bilo šta tako brzo i tako jednostavno, kako on kaže, jednim telefonskim pozivom da zaustavi rat i sukobe na Bliskom istogu, pa čak i da završi jednim telefonskim pozivom rat u Ukrajini, pa čak i konflikt Kine i Tajvana jednim telefonskim pozivom. Ja čisto sumnjam da neko veruje u te priče i mislim da je isključivo, i to je on i naglasio i vrlo je jasan po tom stavu njegove spoljne politike ako dođe na čelo Amerike. Dakle, to smo videli i u tom sastanku sa izraelskim premijerom. Dakle, on je potvrdio i obećao pomoć, dakle, Izraelu, čak i, kako kaže, i veću pomoć od aktualne administracije. Dakle, on traži gotovo od Izraela da nastavi tu borbu protiv terorizma do istrebljenja i to je sam Donald Trump izjavio. Dakle, sa te strane znamo u kom će pravcu ići ako Trump dođe na čelo Amerike. S druge strane, što se Ukrajine tiče, također, koja je aktuelna ovde priča, i ono što jeste interesantno da vi i dalje ne znamo i ne zna svet tačno kako će to izgledati ako Trump dođe na čelo Amerike, kako će to izgledati i kako će se reflektovati u stvari na taj rat u Ukrajini. Dakle, nijednog trenutka nismo čuli rešenje ukrajinske krize osim obećanja
znanja, opet kažem, da će on jednim telefonskim pozivom ili za 24 sata da taj rat završi. S druge strane, njegovi politički protivnici vrlo jasno govore o tome da Donald Trump upravo tu nesrećnu Ukrajinu koristi za predizbornu kampanju i nekih jeftinih političkih poena. Da li je to tako ili ne, vidjet ćemo. Ali opet kažem, mi dalje ne znamo koji su to tačno planovi ako potencijalno Trump dođe na čelo države, nažalost. Dakle, ono što možemo da čujemo, čini mi se u ovom trenutku, a to je od Donalda Trumpa, dakle jedna čudna retorika. Eto, ja ću najblaži mogući biti da čudna retorika i napadi na političke protivnike, onda imate jedan deo na pretnji, ako on ne dođe na čelo Amerike, imaćemo treći svetski rat, imaćemo nekako krvoproliće na ulicama Amerike, a imaćemo i tih, kako je rekao, nekih 20 miliona terorista koji su ilegalno prešli granicu i ušli u Sjedinjene Američke Države, da će upravo ti teroristi napraviti ne znam kakva kakve akcije u Americi samo ako on ne dođe na čelo Amerike. Dakle, interesantno koliko obećanja čujemo u ovom trenutku, a i opet kažem tih pretnji. S druge strane imate demokrate koji takođe prete da ako Trump dođe na čelo države, to će značiti i kraj američke demokratije. Dakle, ono što su demokrate uspele u ovom trenutku, a to je da je Biden odustao od trke, predložio Kamalu Harris za predsjednicu, i ono što jeste, čini mi se, u ovom trenutku ide na ruku demokratama, upravo ovaj događaj, da je Biden odustao i da je Kamala preuzela tu ulogu i da će da se kandiduje i biti kandidat demokratske stranke. Zašto su to uradili? Zato što vidite reakciju mlade populacije. Ona je probudila ovde mladu populaciju, probudila je nezavisne glasače, neopredeljene glasače, probudila je onu kategoriju ljudi double haters, to su ljudi koji ne veruju ni Trumpu ni Bidenu. I ono što vidimo na terenu, zaista neverovatno, dakle, ona evo za ovih dve nedelje koliko ima preko 300 miliona dolara, ne zaboravite, od toga 3 miliona ljudi prvi put donira demokratskoj stranci. Dakle, to mnogo govori. S druge strane, vidite po istraživanju javnog mnjenja, dakle, ova trka će biti neizvesna do samog kraja, njima predstoji i tekaka borba, čini mi se, za svaki glas, i vidite po istraživanju javnog mnjenja, opet kažem, ta istraživanja javnog mnjenja morate ovde da uzmete sa zadrškom, zato što u mnogim onako slučajevima i scenarijima nisu bile tačne ta ispitivanja. Dakle, 2016. su govorili da će Hillary Clinton, na primjer, da pobedi Trumpa sa 10% razlike, što se nije dogodilo. Trump je pobedio na tim izborima. 2020. takođe su govorile te iste ankete da će Trump da dobije te izbore, međutim Biden je pobedio na tim izborima. Tako da, interesantno, treba uzeti sa zadrškom ispitivanje javnog mnjenja, ali s druge strane vi vidite jedan dan Trump vodi 1% na nacionalnom nivou, onda imate ispitivanje javnog mnjenja od juče gde Kamala vodi 1%. Ono što jeste važno, to su 7 saveznih država koje odlučuju o budućnosti predsedniku Sjedinjenih Američkih Država. I akcenat je, čini mi se, iz oba tabora, dakle, demokrata i republikanaca, upravo koncentracija na ove 7, dakle, tih 7 saveznih država koje odlučuju i koje su onako prilično tesna što se tiče izbora u ovom trenutku. I tu istraživanje javnog mnjenja takođe govore da su gotovo izjednačeni Trump i Kamala Harris. Dakle, vidjet ćemo, opet kažem, ova borba je do samog kraja neizvesna i mislim da im predstoji i tekakva borba za nezavisne glasače, za neopredeljene glasače u ovom trenutku. I ono što jeste, Kamala je u prednosti u tom smislu što je, opet kažem, probudila te grupacije ljudi koji nisu bili ni zainteresovani za ove izbore, ali ne zaboravite da u ovom trenutku većina žena
većina podržava Kamalu Haris i takođe ono što jeste iz razumljivih razloga da ove dve populacije, dakle Afroamerikanci i Latinoamerikanci, uživa daleko veću podršku od Donalda Trumpa. Da li će Donald Trump uspeti zaista, čini mi se, preokrene to u njegovu korist? Znamo da on to vrlo uspešno radi. Vidjet ćemo kako će se to reflektovati na samom terenu, ali on, ne zaboravite ono što predstoji i što je takođe vest od juče, to je da je Vrhovni sud dozvolio, odnosno odbio zahtev Trumpa za izricanje kazne. Ne zaboravite, Trump je osuđen ovde za falsifikovanje poslovne dokumentacije, za isplatu određenog novca porno glumici da ćuti pred izbore 2016. godine o njihovom seksualnom odnosu. Dakle, on je osuđen za to i ono što predstoji sredinom septembra, to je izricanje presude. Dakle, ta presuda može da promeni kompletan tok ove predizborne kampanje u smislu maksimalna kazna zatvora je 4 godine, ono što jeste, pošto je on prvi put osuđen ovde, a to znači da je moguće da novčana kazna ili kućni pritvor, zamislite kućni pritvor, da on njemu bude zabranjeno da izlaze i da vodi kampanju, pa čak i ako pobedi u novembru, on neće moći čak ni da bude na inauguraciji. Dakle, čudne okolnosti u Sjedinjenim Američkim Državama i ovi izbori su po mnogo čemu jedinstveni, pa i u ovom slučaju. Dakle, opet kažem, mi negde smo rekli to, taj reality show od američkih izbora se nastavlja. Tako da vidjet ćemo u kom će pravcu ići. Da, to je vrlo iznenađujuća kampanja Kamale. Mislim, prosto, prošli put si nam rekao kako žena samo što ne iskače iz frižidera, da je mnogo para uloženo u to i da je za kratko vreme dostigla procente podrške Donalda Trumpa. Naročito posle atentata koji je bio izvršen na Donalda kada je imao onaj miting, tada su njemu procenti naglo rasli, a onda se odjednom kao protiv kandidat pojavila ona i vrlo brzo, baš je onako napredovala u toj kampanji, verovatno i zbog toga što se mnogo novca uložilo u to. Pa ne, ono što jeste, uvek kažu ovde da je to planski onako izrežirano i napravljeno i tako dalje. Pa kogod da je ovo planirao i kogod da je scenarista, ovo bolje nije mogao, zato što ovo sigurno ide na ruku demokratama i sigurno ide Kamali na ruku iz razloga što nemate mnogo negativnih stvari iz njene prošlosti. Ono što imate ovde, interesantno je da je čini mi se i republikanci i sam Donald Trump onako čini mi se nespreman u odnosu na taj, gotovo nepripremljen na napade na nju, i zato što nema argumente, on poteže za jednom čudnom retorikom, ono što sam govorio ranije, dakle ta retorika napada na nju, evo samo od nekih, na primer, da je, ne znam, luda ekstremna levičarka, da je najgluplja potpredsednica Amerike koja ne zna da sastavi dve rečenice, da je udata za Jevrejina, da mrzi Jevreje, da onda ta polemika oko njene rasne opredeljenosti i tako dalje. Bojim se da takva retorika i takav način ophođenja u ovom trenutku ne privlači neopredeljene glasače, ne privlači nezavisne glasače. Ne zaboravite, upravo ovakvom kampanjom, upravo ovakvom retorikom, Donald Trump je izgubio izbore 2020. godine. Takođe, Donald Trump identičnom retorikom 2020.
2022. na tim međuizborima koji su se desili u Americi, izgubio izbore, izgubio Senat. Dakle, republikanci su izgubili Senat zahvaljujući njemu, njegovim načinom kampanje. Dakle, oni koji ga savjetuju u ovom trenutku, loše ga savjetuju. Mislim da on mora da menja taktiku, mora da menja retoriku, jer on se isključivo obraća njegovim pristalicama. Dakle, on se obraća, njegove pristalice to odobravaju i to podržavaju. Način njegove komunikacije sa političkim protivnicama jedino je, čini mi se, onako normalna, i to njegove pristalice su potpuno okej sa takvim načinom ophođenja. Bojim se da, opet kažem, važno je privući nezavisne glasače. Ti nezavisni glasači odlučuju o budućem predsedniku Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, nešto mora konkretno i radikalno da menja u načinu kampanje ako misli da pobedi na tim predsjedničkim izborima u novembru. Opet kažem, za sada ono što vidimo na terenu, vidimo veliku energiju oko Kamale Harris, vidimo zaista nevjerovatnu ogromnu količinu novca koja se sliva upravo u njen izborni štab. Imate nevjerovatne brojke za kratko vreme da je ona bukvalno u žiži ovde i da mediji, ona je uspela da preokrene pažnju medija na nju. Dakle, i tekako mnogo, mnogo stvari i tekako je u ovom trenutku dobro za nju, ali ne znači ništa, opet kažem, nešto manje smo 3 meseca do tih predsjedničkih izbora i mnoge stvari, ja sam gotovo ubeđen o to da će mnoge stvari biti drugačije do 5. novembra. Bićemo u kontaktu, Dejane, razgovarat ćemo o svemu i dalje, pa ćemo znati šta će sve da se događa tamo do novembra i ti ćeš nam javljati kakve su prilike u Americi, kao i stavove američke vlade koje ćeš nam preneti odmah čim ih tamo čuješ, da ih imamo pre nego što dođu u naše medije. Hvala ti puno što si nam se javio ovog jutra.